Danas pravimo kolač od limuna. Mekano, sočno, osvežavajuće. Kolač divnih boja i još lepšeg ukusa. Za njegovu pripremu bit će vam potrebno 280 g brašna, 40 g gustina, 1 prašak za pecivo, 300 g šećera, 3 jaja, 80 ml mlečnice, 140 g grčkog jogurta, 170 g maslaca, narendana korica limuna i sok od jednog limuna, a za glazuru 250 g krem sira, 120 g maslaca, 150 g šećera u prahu, sok od pola limuna i jedna naribana korica limuna. Ostanite sa nama, sledi priprema. Najpre sjedinimo maslac i šećer. Dodamo koricu limuna i limunov sok. I potom dodajemo jedno po jedno jaje. Zatim grčki jogurt i polako dodajemo brašno. Na kraju dodajemo i 80 ml mlečnice, koja se veoma jednostavno pravi. U 80 ml toplog mleka dodate sok pola limuna. Kada je testo spremno, prebacimo ga u pleh. I pečemo pola sata na temperaturi od 180 stepeni. A dok se peče, pravimo glazuru. Jednostavno umutimo krem sir, maslac, šećer u prahu i sok od pola limuna i malo naribane korice limuna. Kada je kora gotova, izvadimo je i sačekamo da se malo prohladi, a potom premažemo glazurom. Miris limuna se širio kućom pa smo jedva čekali da ga probamo i zaista smo uživali. Detaljan recept sa merama je u opisu ovog videa. Subscribeujte se na naš kanal, kliknite na zvonce, šerujte ovaj video ukoliko vam se dopao i obavezno ostavite komentar ili sugestiju.